praksa za mene znači prvo jedno iskustvo radno i nadam se da nakon ove prakse se stvore neki bolji uslovi za zaposlenje. Po meni to je jedna dobra prilika za sve mlade da ostvare znači sebe kroz praksu i da imaju iskustvo u radu koje znači na fakultetima ne mogu da steknu.